veliko iskustvo iza vas. Da li ste imali mlađeg, a boljeg borca ikad? Ne, nikad. Nikad. Ja sam i na preskonferenciji rekao, zapamtite ovo ime, prezime. Daleko će se čuti. Kao iskusni borac, možete li mi samo da kažete da li vjerujete da može stići svoga oca? Ja verujem da može on prestići svog oca. Zašto on ima uslove i ima od koga da nauči. Ja i njegov oca učili smo kad smo primali batine. Tako smo učili mi kako treba da budemo jači. On može da uči od nas, od mene, od njegov otac, od njegov stric. On ima od koga da nauči i samo treba da plasira. Treba da sluša i to treba da sprovede u ringu, u praksi. I ima genetiku, ima inat, što je najbolje. Šta treba više? Još nešto, kakva ti je bila ova sarajevska publika? Odlično, odlično. Ja uvek se osjećam kao kod kuće. Ova mi je 446. borba u karijeri, sigurno 200. u Bosni. Tako da ovo mi je kao kod kuće i uživam s tako trenutom. Sutra treba da dođem da se borim, sutra bi se borio opet.